Marko je u emisiji pitanja gledalaca rekao kako bi van zadruge popio kafu i sa Jelenom Pešić i sa svojom devojkom Lunom Đogani. Ovo se nije svidjelo Luni koja je izjavila kako ona ne pije kafu, kao i da nema potrebe da se oni druže. Nakon ovog pitanja došlo je do svađe između Lune i Marka. Hajde bre, nemoj da mi truješ glavu, nema potrebe da se svađam ni sa tobom ni sa njom. Ako se ti tripuješ, tripuj se slobodno, rekao je Marko. Povredilo me je tvoje izlaganje. Rekla sam ti sve, ti se praviš lud. Sve ti pričam, sve znaš. Sada si pokazao da ti tako odgovara. Kakvo druženje? Zašto bi se družio ti s njom? Očigledno ti je do nje stalo više nego do mene. Ti znaš kakva sam ja, rekla je Luna. Jeste Luna, ja se ložim, svi se ložimo. Šta očekuješ od mene? Luna, smiri strasti. Sednemo svi na kafu i to je to. Tebe sam spomenuo, nema potrebe da skačeš toliko. Rekao sam, ako nećeš ti, neću ni ja, dodao je Marko. Muvala mi je dečka, ti znaš da je to istina i da ti odgovara to, zato i čutiš. Jo, jadna, baš ne zna ona da se snađe, toliko si naivan, to radiš jer ti odgovara. Jete Jelena, bolje da me nisi spomenuo, to je za mene uvreda, dodala je Luna.